Pored nestašice sredstava za dezinfekciju, u Mačvi je teško naći zaštitne maske, koje su jedna od najvažnijih preventivnih mera u sprečavanju širenja koronavirusa. To je bio povod da se žene iz udruženja Crnobarke okupe i lako dogovore da svoje umeće iskoriste na najbolji mogući način i počnu sa šivenjem pamučnih maski. Mi smo se dogovorile da nekako i mi pomognemo u ovoj situaciji. Vidimo da je kriza, da nema, pa smatramo, pošto mi to već možemo, znamo i to, pa da šijemo i mi. Nešto materijala smo imali u udruženju, našeg materijala koje nam je za naše potrebe. Nešto nam je Jelena Ristić donirala ovaj materijal i još se nadam da će prikupiti da nam donese, a ukoliko bude trebalo još da se radi. Pa vidjet ćemo, dogovorit ćemo se kome je po potrebi, kome treba, jer vidim da kod nas u prodavnicama slabo ima, ne dobijaju toliko i onda da podelimo bar i mi ovdje po selu da nešto, što kažu, radimo za naše meštane i da ih zaštitimo koliko možemo i eto tako se trudimo da uspijemo. Je li teško uopšte napraviti masku? Pa nije teško napraviti. Mi pravimo trenutno pamučni materijal koji može da se otkuvava, da ne mora da se baci svaka maska. Znači uveče kad dođe s posla, opere tu masku, popegla, pegla dezinfikuje i sutra je koristi ponovo. Tako da manje će se ovaj bacati, što kaže i to, a koristit će svakako isto kao i one druge. Naše starije članice, pošto mi imamo više ovih starih žena, ne smu da dođu, ne smu na ulicu, njima ćemo odneti na kuću pa će one kod kuće da pomognu i one da šiju, a mi mlađe koje možemo mi dođemo ovdje, a i ne bi da nas bude baš puno u jednom prostoru, tako da eto, ovaj, trudimo se.